Su ekseri. Ali to nema vez. Da. Ovako, a? Da. Po sred sredina, ovako, još malo tamo prema Dunavu. Eto. Još malo. Tako. I ubi prvo taj u čelu. Jel možeš? Pa... Mogu ja njega i ovako ukos oduvati i gredu. Pa da. Da, onda će da ide pravo. Pa da. Više mu i ne treba, ej.